Evo, nalazimo se u prostorijama Crvenog krsta i imamo jedan veoma važan razlog zašto smo došli ovde. Jedna nova aktivnost Crvenog krsta, možemo reći, Dragane, je tako? Yes. Obuka za vozače. Pa bih vas zamolio da nam ispričate u stvari o čemu se radi. Pa evo, pre svega da obavestim, znači, građane naše opštine, ukoliko nisu znali, da je Crveni krst sada organizuje obuku za vozače, ove prve pomoći za vozače, kao i ispit prve pomoći za vozače. To je jedna nova aktivnost Crvenog krsta, a da bih to radili, morali smo ispuniti strogo propisane uslove koje ima pravilnik, znači, koje smo mi ispoštovali kako bih organizovali ovu obuku. Pre svega, šta znači ti uslovi koji su bili neophodni? Prvo, organizacija kao pravno lice morala je ispuniti uslove koji se odnose na ispunjenost uslova u pogledu opreme i u pogledu prostora za izvođenje obuke, kako bi, znači, kandidati imali sve ono što je propisano pravilnikom o bližim uslovima koje treba da ispunjavaju organizacije Crvenog krsta u Srbiji koje treba da organizuju ovu obuku. Samim dobijanjem rešenja od sektora za inspekcijske poslove Ministarstva zdravlja o ispunjenosti uslova, mi smo, znači, krenuli sa upisom kandidata koji će već 29. i 30. 12. 2012. godine, znači poslednji vikend u ovom mesecu i u ovoj godini, tačnije u subotu i nedelju, u terminu od 8 do 11 i od 12 do 15 imati prvu obuku ovde u prostoru Crvenog krsta. Ja ću vam kasnije pokazati i učionicu gde će se izvoditi obuka. Imaće, znači, prvu obuku, a u toku nedelje, naredne nedelje, znači odmah posle praznika, ja planiramo da to bude 3. i 4. biće organizovan ispit za te kandidate koji su pohađali obuku i koji su, znači, dobili potvrdu o završenoj obuci ovde u našoj organizaciji. Šta je pre svega potrebno da bi jedan kandidat mogao da se prijavi za obuku prve pomoći, kandidata za vozače? Potrebno je da dođe ovde u organizaciju Crvenog krsta sa svojom važećom ličnom kartom, da se prijavi, znači da nam donese sve te neophodne lične podatke kako bi ga mi evidentirali. Oni to sve imaju obaveštenja od svojih instruktora koji ovde rade na teritoriji naše opštine i koji se javljaju ovde u organizaciju Crvenog krsta, gde mi zajedno sa svojim predavačima, a to su predavači koji su dobili licence od Ministarstva zdravlja, formiramo grupe od po 15 polaznika i odmah zatim može da se organizuje obuka. Naši licencirani predavači, znači ne može bilo ko raditi predavanje ovde što se tiče obuke prve pomoći, su prošli instruktaže u Crvenom krstu Srbije, dobili su licence od strane Ministarstva zdravlja i morali su da ispune odgovarajuće uslove, a to su pre svega radnici zdravstvene struke. Ja ću reći da su oni pre svega prisustvali seminarima, obukama u Crvenom krstu Srbije i pre svega treba napomenuti zašto je Crveni krst dobio da radi ovu obuku, jer peti put za redom na evropskom takmičenju u pruženju prve pomoći Crveni krst Srbije, njihova ekipa je osvojila prvo mesto na evropskom takmičenju u pruženju prve pomoći. Zato su naše organizacije i osposobljene da rade ovu obuku, to jest naši predavači, licencirani od strane Ministarstva zdravlja, isključivo zdravstvene struke i zato je sve ovo krenulo ovde da se realizuje na teritoriji naše opštine. Ono što je prednost za naše kandidate je to što oni mogu ovde u našem prostoru imati obuku, znači ne moraju ići za Valjevo, ne moraju putovati, stvarati bespotrebne troškove u susedne organizacije Crvenog krsta, to im je omogućeno ovde u našem prostoru. Jedna smo od organizacija gde je u emisiji Sat gospodin Alvirović naveo da imamo zaista propisane uslove što se tiče samog prostora organizacije Crvenog krsta, jer je to i Crveni krst Srbije naveo, učionicu koja ispunjava sve uslove. Ministarstvo zdravlja, sektor za inspekcijske poslove su izuzetno zadovoljni kako je to ovde pripremljeno. Ja se nadam da će naši licencirani predavači i sigurna sam, jer uspeh koji su postigli na svim obukama i zaista dobijenjem, znači, potvrde od Crvenog krsta Srbije i licence od Ministarstva zdravlja pokazati pravi uspeh u izvođenju obuke, a naravno i naši kandidati koji budu imali kvalitetnu obuku prilikom polaganja ispita pokazat će ono pravo znanje i dobiti potvrdu o završenoj obuci ovde u organizaciji Crvenog krsta. Da kažem da kandidati koji do 25. oktobra 2012. godine, to je do stupanja na snagu novog pravilnika obuci vozača, nisu položili, znači, teorijski ispit testove, obavezni su da pohađaju obuku i polažu ispit iz prve pomoći. Oni se, znači, ovde prvo javljaju, pohađaju, kao što sam već
rekla, obuku, polažu ispit iz prve pomoći i sa potvrdom o završenom ispitu idu u autoškolu. Znači, prvo je ovde polaganje, pohađanje obuke i polaganje ispita. Znači, tog teorijskog i praktičnog dela ispita iz prve pomoći. Nešto što je još zanimljivo, naši predavači, znači zdravstvena struka, oni koji su najmanje godinu dana proveli u zdravstvenoj struci, moralo je takođe, isto su bili to strogo propisani uslovi, su doktorka Slavica Milošević, Dragana Nerić, medicinska sestra, i Sunčica Lazarević, takođe medicinska sestra. Eto, dragi sugrađani, znači ne morate ići iz Ljiga, kao što se i pričalo pre neki 2-3 meseca, znači obuka će se obaviti ovde kod nas u Crvenom krstu, znate gde su prostorije, odmah preko puta zabavišta, i što je veoma bitno, što moram da kažem, obično kad se uvodi nešto novo, ljudima pada teško, ali moramo reći da svi mi u svojim životima smo imali nekih trenutaka kad smo mogli da pomognemo nekim ljudima oko nas, a nismo znali. Evo, to je prilika da svi ovi mladi ljudi, to je većina su mladi ljudi, ipak jedno stvarno iskustvo koje može mnogo značiti u životu, ono što vrlo često i pominjemo, može značiti život za neku drugu osobu. Jeste, upravo kao što ste i rekli, naravno, vrlo je bitno da dobiju kvalitetnu obuku, da položete ispit iz prve pomoći. Ja se nadam da će to zaista naše mlade generacije uspešno odraditi, ali ono što hoću da napomenem da je Crveni krst Srbije već 4 godine radio na kvalitetnom pripremanju nastavnog materijala za obuku prve pomoći. Doktorka Ljubica Aleksić je izdala priručnik koji se odnosi na pružanje prve pomoći. Takođe, sve ono naši eksperti, predavači su takođe učestvovali u samom pripremanju, tako da sve mi imamo u našem poslovno-finansijskom sistemu pod nazivom HUBI, tako da zaista nema bojazni ni za kandidate, predavači su pripremljeni i pružit će, koliko sam ja uspela i da vidim i da prisustvujem i u Beogradu instrukcijama koje smo dobili od Crvenog krsta Srbije i njihovim obukama, zaista jednom kvalitetnom načinu izvođenja obuke. Ja se nadam da i rezultati neće izostati. A da obavestim kandidate da je za vreme izvođenja obuke za sve njih pripremljen nastavni materijal koji sadrži priručnik, CD sa zbirkom testova i sve ono što je neophodno kako bi se oni kvalitetno pripremili za ispit. Sve ono, znači, oko nedoumica, nejasnoće, imaće priliku da pitaju na samoj obuci i da se kvalitetno, nadam se, svi pripreme za ispit koji im predstoji. I da baš pokažem gledaocima da je sve spremno, mogu da je vide sad i prostoriju koju ćemo i otići gde će se vršiti predavanje. Naravno. Evo vidite, ovde je pripremljen udžbenik Prva pomoć koji je pisala doktorka Ljubica Aleksić, naš stručni saradnik Crvenog krsta Srbije. Ovde je priručnik za vozače i uz CD će dobiti svaki kandidat koji polaže ispit iz prve pomoći za vozače na obuci kako bih se blagovremeno pripremio za ispit. Ovde su licence, dozvole naših predavača dobijene od Ministarstva zdravlja. Takođe ovde su i sve plakate koje ćemo koristiti prilikom prezentacije prve pomoći, obuke za vozače, zapisnici, potvrde, sve ono što se odnosi na polaznike obuke, sanitetski materijal kompletan koji je neophodan za izvođenje obuke, učionica sa svim neophodnim, znači, sadržajem koji je bio potreban, tu su nam i lutke za obuku i motociklističke kacige koje je neophodno da imamo prema pravilniku. Da bi se, znači, izvodila obuka ovde u Crvenom krstu Ljig, u našem poslovnom prostoru, mi smo morali da dogradimo i još jedan sanitarni čvor, znači odvojeno za muškarci i žene, što smo učinili tokom prethodnog perioda, i tako da svi oni uslovi koji su bili propisani pravilnikom o bližim uslovima za izvođenje obuke i što inspekcija zahtevala od strane Ministarstva zdravlja su ispunjeni i obuka kreće 29. i 30. 12. u našem prostoru.